kako je stanje, kako je uvid kad je u pitanju nacionalna služba? Ima li tamo potencijalnih? E sada, koliko ima na birovu, to ne mogu tačno da vam kažem, znači tu informaciju nemam. To ću vam pitati, mi da li ovako? Sigurno da ima, mislim, jer ima puno srednjih medicinskih škola u okruženju, ljudi to studiraju, upisuju i pretpostavljam da ima. Znači, kad budu konkursi, ja otprilike vidim ko konkuriše i koja je struktura ljudi koji konkurišu, tako da imam utisak da malo taj pritisak pada, da nije u toj meri kao što je bio pre neku godinu. Da li generalno pada interesovanje za medicinu kao delatnost ili je odliv u startu, znači tih ljudi... I odliv je veliki problem. Recite mi, ponovo su vratili ovu zabranu za zapošljavanje. Vi ste malo pre rekli da pišete zahteve. Kako je tu situacija? Jer morate za svako sad zapošljavanje da od ozgo dobijete BFR? Pa moramo. Moramo da... To čeka, ima tu operative brže, vama zatreba hitno da zaposlite. Gledajte, mi možemo primiti na određeno vreme zbog povišenog obima posla ili kako god, ali ugovor za stalno bez saglasnosti ne možemo. Koliko hoće oni da konkurišu da to bude tako? Eto, sada to je opet pitanje koje uključuje neke druge aktere. Imate li generalno cifru koliko je vaših ljudi na specijalizaciji? Trenutno 27 lekara. 27? Da. Mi smo sve ovo pomenuli, ali ima li dovoljno za sve ili negde? Znate šta, ja sam prilično ne razmišljao na tu temu ovih dana. Da. I... Imate li rezervni igrač? Imamo i rezervne igrače, ali trenutno je jedan problem u kvalitativnoj strukturi lekara. Dobro je imati ljude na specijalizaciji, ali nije dobro imati ih previše, jer samim tim znači da imate manje specijalista. Znači, jednostavno da bi sve funkcionisalo, treba da postoji neki odnos da bi postojala prirodna zamena, da ne bi postojali gepovi, da ne bi postojale praznine. Tako da svako odstupanje od tog odnosa uzrokuje neki problem u daljem dešavanju. Znači, mi smo imali, na primjer, pre 10 godina ili 15, kontrasituaciju da imamo malo specijalizanata, a puno specijalista, što je na prvi pogled super, jer posao ide bez problema, ali je problem odmah iza ćoška. Znači, prirodni odliv, ljudi odlaze u penziju, nema ko da ih zameni, javljaju se problematične pozicije, onda brzo puštaš specijalizacije, onda ne možeš da zaposliš gotovog specijalistu, jer si popunio mesta ovim ljudima koji treba da završe, i jednostavno to je jedan vrlo složen sistem gde malo li dođe pomeranje ravnoteže, odmah se otvara problematična pozicija. Dobro, ali posebno je da je to neophodno napraviti dugoročni plan. Da li taj sistem od ozgova naređuje koga ćete primiti da specijalizira, ili bi odavde shodno potrebno, pa vidite, aha, ovde će dvojica u penziju, ovde ovi. Znam da veoma često mladi ljudi koji hoće da idu na specijalizaciju kažu, a ne, daju mi tu. Pa gledajte ovako, planiranje i inicijativa ide od nas. Znači, niko neće da planira kadrovsku strukturu u vašoj ustanovi u vaše ime. Znači, to radimo mi sami i to je naša dužnost i obaveza. Gde ja vidim problem? Problem je što ne postoji jedna funkcionalna rezerva u svakom koraku tog procesa. Jednostavno, svi normativi su uski,
nema prostora za nepredviđene situacije. Mislim, jednostavno u malim bolnicama, kakva smo mi, niko nije predvideo bolovanje ili smrtni slučaj, ne dao Bog, ili neko iz punog zdravlja strada. Jednostavno, potrebna je veća jedna funkcionalna rezerva koja će omogućiti funkcionalnost u nepredviđenim situacijama. Znači, pa da imamo prostora. Znači, zašto se javio problem na ginekologiji? Neki ljudi su otišli u penziju, što je bilo moguće predvideti. Neki ljudi su se razbolili i preminuli, nažalost, što nije bilo moguće predvideti. Neki su otišli. Nek se naljutili i otišli. Što takođe nije bilo moguće predvideti. I šta ćemo sad? Znači, sada opet mi ne možemo predvideti ko će se vratiti sa specijalizacije. Život ide dalje, jednostavno neko će dobiti dobru ponudu da ostane na fakultetu. Možemo li mi tu nešto da uradimo? Pa, možemo da probamo, ali generalno je to opet nepredviđena situacija. Pa je stiže informacije da, malo pre ste to pomenuli, da je sve manje studenata na državnim fakultetima. Sad dajmo na to, s obzirom da smo čuli sve detalje i o broju, još nismo o opremi razgovarali, ali postavljam da planirate, napravili ste tim i o tome ćemo reorganizaciju rada, ovde je bilo dobro, ovde će promeniti i tako dalje, ovo su slabe tačke. Ne tražim od vas da sad sve kažete, ali koji su pikovi, šta treba prvo napasti? Teško pitanje. Teško pitanje. U stvari tu sad treba da se vidi i taj vaš nared. Došao novi direktor, Momo Bojkić, on hoće da reši. Obično tako ide žargon. Hoće da reši problem toga, toga, toga i to. E sad koliko imate i mogućnosti za to. Šta vam je prvo na pamet palo ili dok ste radili tamo? Ako bi bio direktor, ja bi prvo to. Gledajte ovako, ono što smo mi prvo uradili, što već daje rezultate, to običnim ljudima nije uopšte zanimljivo i verovatno ih i ne interesuje. Mi smo za početak se potrudili da povećamo hospitalizaciju u opštoj bolnici Pirot. Znači da povećamo broj ljudi koji će biti hospitalno lečeni. Postoje bukvalno neki razlozi organizacioni i finansijske prirode zašto smo to uradili. I to će da nam otvori poziciju za jednu drugu stvar koja je naredna, koja će se dešavati, a za koju su zainteresovani pacijenti i slušalci, više su zainteresovani za kvalitet medicinske usluge. Tako da, mi smo sada u ovom trenutku malo podigli kvantitet, znači podigli smo broj, a u narednom periodu ćemo se potruditi da podignemo i kvalitet. Zašto smo podizali kvantitet? Da bi imali veći promet i veći obrt, da bi imali obraza da nešto tražimo. Dobro. Znači, ja za jedno vreme se smanjivalo i da je bilo kritika, ovi smanjili prijem to na ovom odeljenju, na ovom odeljenju, razni kreveti. Gledajte sad da ne fokusiramo jednostavno sve na prethodni menadžment. Dobro, ja jer to kažem. To je bilo razmišljanje i to je bio trend, takve su bile i instrukcije, međutim u svemu treba naći meru. Mi smo, na primjer, možda preterano otišli u taj proces racionalizacije i ušteda i preterano smo uštedili neke novce i samim tim sebe doveli u poziciju da jednostavno kad neko pogleda naše cifre da one nisu dobre. Šta vi tražite, pogledajte broj pacijenta. Pa da. Tako da jednostavno da bi podržali investicioni ciklus koji je normalan i da bi podržali neko investiranje koje nadam se da će da se dešava, mi jednostavno mora da imamo
podlogu i razlog zašto bi to tražili uopšte. Tako da nije sve ni do opreme, znači da se odmah da definišemo odmah suštinu. Puno stvari je i do samog osoblja, gde takođe moramo neke stvari da korigujemo i da promenimo. I moramo nešto implementirati što... Da li osoblje može da pokrije kvantitet? Pa osoblje je već planirano za tako nešto. Za konkurs, kažem. Za koji konkurs? Pa mislim, ako treba da primite još, ako ste planirali kvantitet. Ja pitam malo laično. E, pa gledajte, ovi normativi o kojima smo mi malo pripričali, oni su predvideli... ovu cifru. I veću, mnogo veću cifru. Da. I mnogo veću cifru. Tako, da. Tako da, znači, taj kvantitet će da pre svega je vezan za materijalne i druge troškove, za troškove lekova i pomoćnih sredstava. Tako da će tu da se poboljša neki promet. I normalno danas je sve digitalizovano, sve se jako brzo prati. Tako da ćemo mi dobiti i benefit, nadam se, zbog toga i od strane struktura koje prate i naš rad i finansijski i organizacijalno. O opremi malo da govorimo, ima tu i nekih pitanja naših čitalaca. Kako je trenutna situacija? Skener je bolovao dugo, pa je ozdravio, najavljen je magnet, ima još neke opreme. Sad moram pitam, ima li i ljudi koji će to da rade i šta ima, šta treba još od tehničke opreme? Pa, ako smo se fokusirali na oblast radiološke diagnostike, tako je. Mi trenutno imamo dva skenera i oba su u funkciji. Zdravi su. Jesu. Tako da, jedan je onaj naš stari koji je nažalost na izdisaju, ali je, još uvek ima posla u njemu. I jedan je novi koji je došao preko projekta države Odgovor na COVID-19. Tako da opšta bolnica nikada nije imala dva skenera. Znači, stigla je mamografija nova, Siemensova, digitalni mamograf, projekat države sada je isto od Jecenas. I montiran je i magnet. Tako da očekujemo da se u najskorijem periodu radi edukacija osoblja za rad na magnetu. Ima li tu ljudi za magnet i za... Pa to su ti ljudi kojima mi raspolažemo, znači samo ćemo ih još više podeliti, znači reorganizovati. Mislim, bit će im teže, sigurno će im biti teže i njima i nama da organizujemo sve to. A kad će magnet da proigra? Februara će biti edukacija, pa vjerovatno drugi deo februara meseca. Na drugim odeljenjima je konkretno i kod vas u vašoj struci, jer nešto nedostaje što bi trebalo. Kad ste dolazili ovde, razmišljaju o tome šta najpre da još tražimo od opreme. Pa gledajte... Oprema stalno dobije neke nove forme. Tako je, upravo sam to hteo da kažem, mislim, medicina je postala jako tehnološki zavisna i tu nema kraja. Znači, da budemo realni, Pirot nikad nije imao ovu količinu opreme, ali jednostavno je istorijski trenutak takav, to nije samo vezano za Pirot, nego je jednostavno vezano za sve zdravstvene sisteme. Mislim, svaka bolnica u svetu može to isto da kaže i verovatno neće pogrešiti. Uvek može više i uvek može bolje i treba pomerati lestvicu i podizati standarde. Znači, onaj standard koji je važio pre 30 i pre 40 godina jednostavno više ne važi. Mislim, ne treba upoređivati Pirotsku bolnicu 80-ih i 90-ih i Pirotsku bolnicu 2020-ih, jer to nije ni ta medicina, a nisu ni ti ljudi. Znači, nažalost, i populacija se jako promenila.
u smislu da smo mi sada starije stanovništvo, znači dominiraju stari ljudi sa komorbiditetima, dominira jedno strahovito povećanje zdravstvene potrošnje. 70. i 80. godina populacija je bila bitno mlađa, ljudi su bili zdraviji i skroz je druga struktura bila i pacijenata i patologije i zdravstvene potrošnje po pacijentu. Tako da potpuno su neuporedive situacije, mislim, sa početka funkcionisanja ove bolnice negde 80. godina, tamo 85. 6. 7. i sadašnja situacija, to su dve različite stvari. O tih detaljima, o financijama, o parama, o investicijama ćemo tamo za mesec, dva, kad se budete uigrali. Veoma često naši sugrađani, ajde da tako kažem, kažu, traže mi da donesem ćebe, da donesem pižamu, da nemam čaršav, ne znam, ovo, ono. Postavljam da se slažete s tim, da došto toga ne bi. Papuče, peške, ja nabrem sam. Pa, evo ovako, znači, bolnički su uslovi u pitanju, to posteljno rublje se pere jako često, malte ne na dnevnom ili haba se i vrlo brzo strada. Mi smo ušli u neke javne nabavke i pre neki dan je podeljena nova posteljina odeljenja. Mislim, primetili smo to kao neke akutne probleme u samom startu, prošli kroz tendersku proceduru i konkretno posteljine i te stvari su već stigle i podeljene su odeljenjima. Tako da mislim da to neće biti problem u nekom doglednom periodu, jer smo stvarno trudili da budu i količine, a i kvalitet tog postavljena. A slažete se da je loša situacija? Pa znate šta, to je ono što je prvo vidljivo. Znači, kad uđete i kad pogledate bolesničku postelju, vi prvo vidite posteljinu, da li je ona čista, da li je uredna, da li je uflekana, da li je pocepana, da li nije. A nekako uvek gledate prvo da neke funkcionalno bitne stvari zadovoljite, pa za ovo ako ima novca, ako bude, ako pretekne, i ono ne upadne u neke prioritete, pa se preskoči jedna tura, preskoči se druga tura nabavki, a umeđu vremenu se sve pocepa i sve se upropasti i onda budete u problemu. Tako da, naš problem generalno u srpskom... Kodu rešavate to? Jeste, znači jer mi bukvalno se borimo, neko preživljavanje je u pitanju i permanentno smo u toj nekoj priči. Pa se kao ne znamo ko je pre. Da. Odvojit ću neka pitanja, neću danas... To je disciplina, odnos prema pacijentima, to se me još i to kako prihvatati, koliko vam smeta i rad u privatnom sektoru, investicije i tako dalje. To ćemo u nekoj drugoj prilici i postavljam pravo da o tome za mesec, dva razgovaramo. Nekoliko pitanja naših sugrađana. Najpre, šta je sa, to su pitali i neki vaše kolege, sasvim kratko, imali ste ona škola urologije, pa ste onda imali VMA, dolazi ovde, saradnja sa drugim institucijama, zdravstvenim ustanovama. Kako gledate na to? Sad ovako na prvu loptu. Na prvu loptu radit ćemo na tom polju vrlo aktivno i bit će vidljivih rezultata vrlo brzo. Neka bude... Znači, evo, na prvu loptu. Da, na prvu loptu. Znači, trudit ćemo se da dovodimo stručnjake sa strane. Trudit ćemo se da ujedno našim pacijentima skratimo put do stručnjaka koji... Mislim, da ne idu oni u Beograd, nego da opet to krenemo, da dolaze ljudi da operišu ovde. Neke procedure možemo mi da iznedrimo ovde sa postojećim resursima, neke ne možemo, znači treba da budemo realni, da ne bi ulazili u neke organizacione i stručne probleme, ali stvarno ćemo se potruditi da dovedemo operatore sa strane da operišu u našoj bolnici, jer mi imamo i
dobre operacione sale, imamo sasvim pristojnu intenzivnu negu, imamo i ostalo bolničko osoblje i kapacitete da odneguju bolničkog, odnosno hiruškog pacijenta operisanog, tako da mislim da će to u ovoj godini da bude bitno bolje nego u prethodnom periodu. Što se tiče škole urologije, to je jedan projekat koji ne mogu baš pouzdano da kažem, ali bojim se da je nepovratno izgubljen. Iza tog projekta je ustajali urolozi sa Beogradskog univerziteta i mislim pokrenuti sada tu mašineriju bez ozbiljnih sponzora i bez ozbiljne finansijske podrške koja je onda bila moguća, sada mnogo teže. Sada mnogo teže, mi na primjer nemamo državni tigar koji bi to podržao, nemamo druge privredne subjekte. Znači, da ne ispadnem nepošten, Tigar nama pomaže izuzetno u opremi, u svim stvarima koje zahtevamo, ali Tigar posluje po svojim korporativnim principima, jednostavno traži da se podnese dokumentacija, da to bude u formi projekta, da se sve to obrazloži, da se vidi koji je benefit. Tako da, mislim da je kompletno ekonomska sredina drugojačija i da je to mnogo teže finansijski pre svega organizovati. Neko od ovih pitanja naših sugrađana su prošla kroz ovaj razgovor. Evo jednog praktičnog, mada ste i na to odgovorili. Da li se razmatra da na dečjem odeljenju ponovo postoji lekar na raspolaganju 24 sata? Postoji lekar na raspolaganju 24 sata na dečjem odeljenju. Za pedijatriju? Od 1. decembra. 1. decembra? Da. Postoji. Prošle godine, 2023. Znači... To je relativno novo. Pa relativno novo, mislim, manje više čim su se stekli uslovi organizacioni da to uradimo, odnosno to uradimo. To ranije nije moglo zbog toga, sad imate mogućnost. Pa nije moglo, jedan pedijatar je prešao iz doma zdravlja da radi kod nas i to je nije bilo presudno da mi imamo dovoljan broj lekara da bi mogli da organizujemo. I za kraj, selektor, vaš tim, saradnici? Naš tim, konstrukcija glavna, ostaje onako kako smo je doktor Perica Stojanović i ja zamislili još pre 2-3 meseca. Tako da, trenutno moj pomoćnik je doktor Aleksandar Ćirić, primarius, anesteziolog, moj dragi kolega i moj mentor. Šef hiruškog sektora je doktor Aleksandar Lilić i načelnik hirurgije ujedno. Šef internističkog sektora je doktor Zoran Jovanović i načelnik internog odeljenja. I šef ovih dijagnostičkih grana je doktor Marija Vitanović, načelnica radiologije. Tako da, to je osnovna konstrukcija preko koje funkcioniše ova opšta bolnica. To je otprilike ovo za sada, ja sam malo kombinovao pitanja problema iz prošlosti, ako vi gledate na njih, sve sa ciljem da se neke stvari ne ponavljaju. Tako da, možda vam je bilo neprijatno da govorite o prošlom, ali eto, neka se čuje kakav ste stav imali o tome. Ove planove čuli smo šta na prvu loptu, s tim što ćemo ponavljam neke stvari koje su malo, da tako kažem, detaljnije ili posebno značajne, ta igra brojki, mogućnosti, investicije i tako dalje, to ćemo da ostavimo za jedan mesec, dva, kada već budete, da tako kažem, u svemu u toku. Dogovoreno, mislim, ja ne bežim od priče, ne bežim od intervjua. Jednostavno, želim da imamo aktivnu ulogu uopšte u kreiranju javnog mnjenja o zdravstvu. Znači, potpuno je pogrešno biti pasivan i čekati da neko drugi kreira to javno mnjenje.
Znači, verovatno mi ne možemo da budemo dominantan faktor u tome, ali mislim da ne treba da budemo pasivni. Da. I još jedno, juče sam bio ovde na pregradu, imam problem kubo, to je manje bitno, i ono što sam čuo od vaših kolega, vidio sam i bolje raspoloženje, vidio sam da se ne, kao da su nešto skinuli sa sebe, što govori o tome da je potrebno i među zaposlenima napraviti dobru atmosferu da bi se dobro radilo. Metodima zabrane, kažnjavanja i tako dalje, nećemo napraviti ono što želimo. Pa, znate šta, sve je davno već napisano. Zdravstvo je vrlo posebna oblast i nisu je dobro definisali ni mnogi naučnici, ni filozofi, a posebno je ne definiše dobro zakon o radu i pravnici. Jednostavno, nemoguće očekivati od nezadovoljnog lekara i od nezadovoljne medicinske sestre dobru uslugu. Preduslov da to liči na nešto, da vas dočeka čovek koji je optimističan, koji je zadovoljan, koji je empatičan prema pacijentu, koji je raspoložen, koji će to dobro raspoloženje da prenese i na pacijenta i na rodbinu, da opusti situaciju, i onda to ima jedan ljudski karakter i jedan ljudski ton. Mi smo imali mali milion veštački generisanih problema, znači pored onih koji nam sleduju po službenoj dužnosti i po sreći ili nesreći, kako god sudbini, imali smo potpuno bespotrebne situacije i bespotrebne probleme koji su sigurno uticali na opšte neko nezadovoljstvo, na unutarnji nemir, na frustraciju, na jednu negativnu energiju koja se akumulira u svakom pojedincu i koja s vremena na vreme mora da izvrniči. Tako da, ovo je naš prvi korak, mi smo pružili ruku, znači svim lekarima, svim zaposlenim u tom pravcu. Ne možemo mi dati tri put veće plate ili ne možemo dati ne znam kakve beneficije, ali ono što možemo po zakonu i po propisima, što mogu i druge bolnice da ponude, ponudit ćemo i mi našim. Tako je. Ono što smatram značajnim u životu, to je da treba vratiti osmeh i tužbama, kaznama, pretnjama, zabranama se ne može da uspostavi radna atmosfera. Na taj način sigurno ne, ali sa druge strane bi bila greška da uputimo pogrešnu poruku, da ne odemo u pravcu neke anarhije i u neke neorganizovane, tako da jednostavno neki red i neka organizacija mora da se poštuju, a ljudski i razgovorom svi problemi su rešeni. Hvala vam lepo za razgovor. Hvala vama. Jednu mesec dana ponovo vidim. Hvala vama, vidimo se, dogovoreno. Stojim na raspolaganju.